Ok, ljudi moji, danas igram igricu koja se zove Pobegni od sira. Ovo je horor igrica, ljudi moji. Još jedna obična igrica u kojoj moraš da preživiš od potpuno bezbednog pacova. I ja obožavam pacove, razumete, meni su pacovi grođaci u prevodu, zato što znate, ja jesam paco, mislim, vidite me. Okej, ljudi, evo me, u sirnici sam, okej, i sada da vidimo šta je ovo game verzija, dobro, ne, okej, click to play, ajde, idemo, click to play, okej, otvoreno. Evo ga sir, čekaj, extra life, ovo je 28 robuxa, nemam robuxa. Evo ga sir. Odlično, evo ga, moram da nađem 9 sireva. 9 sireva, okej. Ajde, idemo ovamo. Okej, a šta je ovde? Ovde ne mogu da prođem. Dobro, ajde. Znači, idemo ovamo. Vidite, ovde ima crvena vrata. Znači, moram da nađem neki crveni ključ da bi otključao crvena vrata. Joj, evo ga! Evo ga još jedan sir. Oh my god. 2 od 9 sireva. Oh my god, eno ga, jeste ga videli? Okej, joj, eno ga. Idemo samo pravo. Evo ga, još jedan sir. Oh my god, 3 od 9. Eno ga i neki zeleni ključ. A čekaj, jel može ovaj miš da se popne gore, kao ovde gore, a? Jel može? Ja mislim da ne može. Ajde, idemo ovamo. I sad idemo ovamo. Okej, i sada... evo ga. Okej, 9. To je 4, izvidite, ja se malo plašim. Znači, skupio sam 4 sira od 9, dobro, ajde, joj, nema, jel ovde može onda skoči? Šta je ovde, aha, ovde ne mogu, ovde ako padnem, baš ću tamo. Znači, moram da nađem plavi ključ, da se vratim ovde gore i... Da, to je poenta. Dobro, a kako ću, brate? Znači, ovde je zeleni ključ, okej, ali meni treba plavi ključ, zato što ko zna što se nalazi tamo, a ovde ako padnem, ja ne znam da li ću ovde kao da umrem ako padnem ovde. Ajde, ljudi moji, idemo ovamo. Joj, ljudi moji, eno ga, zelena vrata, to, zeleni ključ, ajde, joj, ne, ajde, uzmi zelena vrata, ajde, to, uđi. Mi trebamo da imamo svoje ključeve. O, ne, brate, trebao sam da uzmem prokleti ključ, šta ću sad? Ajde, idemo ovamo. Evo ga, još jedan sir. 5 od 9, to, bravo, Jovane, to, oh my god, koja sam legenda. Moram da se vratim tamo da bi uzeo onaj zeleni ključ. Brate, nisam uzeo zeleni ključ, a trebao mi je zeleni ključ. Joj, eno ga, paco! Šta je ovo? Safe zone. Ovde je bezbedna zona. Ovde ako naletim na paco, idemo ovde i neće da me ubije. Odlično. Joj, bože, ja sam se potpuno izgubio jer ne znam gde sam i kako da odem. Kako da se... Šta je ovo? 5 od 9. Da, 5 od 9. Pacov, ne. Prati me, pacov, oh my god, ne. Jeste vidjeli koji sam idiot? Trebao sam da uzem taj plavi ključ, ali ne, ja idiot, ja sam idiot, ljudi moji. Ja sam potpuni idiot. Vidi, joj, crveno, joj, bože, znači, izgubio sam se. Znači, ne, ja se svo vreme vraćam na ista mesta, ali ja ne znam gde trebam da idem. Ja sam se potpuno izgubio. O, ne. Ušao sam tačno u pacova. Jel ja sada i dalje imam tih 5 sireva ili ne? Kako ja da znam da li sada imam sireve, koliko sam ih imao? Ej, izgleda da imam sireve! Oh my god, to je super, okej. Oh my god, opet sam naleteo na njega. Ljudi moji, uspio sam da nađem zeleni ključ. Okej, hvalim te Bože. E sada, znači, idemo ovde dole. Ovde. I sada idemo ovamo i evo su ta... Evo ga. Okej, i šta je sad ovo? Nešto... Pogodi kod. 2, 4, 8, 3. Dobro. Ajde ovako. 3, 8, 4, 2. Jel jeste? Oh my god, jeste! Čekaj, pogodio sam ladno kod iz prve... Nemoguće. Šta se dešava? Oh my god, vidite koliko lampi. Okej, evo ga sir. Ne! Nisam uzeo crveni ključ. I šta sad? I sad moram da se vratim opet. I kako ja sad da se vratim opet tamo?
Majke ti, kako? Ja sad opet ne znam gde sam. Čekaj, moram sada nekako opet da se vratim tamo, da se popnem, da odem opet do tamo i da uzmem crveni ključ, zato što nisam uzeo crveni ključ, uzeo sam sir, ali crveni ključ nisam i evo ga još jedan sir ovde. 7 od 9. Fali mi još 2 sira. Još 2 sira da pređem celu igricu. I ovde mi treba ovaj crveni ključ koji je tamo gore. O, prokled bio više, oh my god. Znate što, ovaj paco mi nije toliko strašan, zato što, jel te, rekao sam da sam ja sam po sebi paco, tako da ne mogu da se plašim baš sad svojih rođaka i tako to. Ali, oh my god, nervira me, razumete? A nervira mi samog sebe, brate, ja sam idiot. Ja umesto, brate, da sam uzeo prvo ključ, pa onda da sam uzeo, brate, sir, bilo bi super. Ali ne, evo ga, čekaj, opet mi treba ovo. Znači, opet idemo tamo na ono mesto. Znači, opet moram da pogodim kod, ja mislim da je kod isti. Isto kao malo pre, ja se nadam. Super! Vratili su me samo ovde, odlično, okej. Okay. A kako sada da se vratim? Evo ga, exit, to. Exit, okej. Okay. Okej, ja nemam pojma gde sam sad, šta je ovo, ovo je sad neki kao obi. Okej, ajde, čekaj, sad dok ja završim ovaj obi, brate. Okej, uspeo sam i evo ga sir, ljudi moji, evo ga 8. sir, samo još jedan sir mi fali, odlično, dobro, ajde sad exit ovamo, exit, okej. Okay. Trebam da stignem do crvenih vrata. Gde su crvena vrata, pitate se, ne znam. Crvena vrata su negde ovde, negde, sigurno. Znači, sećam se, crvena vrata su negde... Sad mi treba ovo i čekaj, sada ja opet moram da se vratim tamo. Znači, ako sada crknem, ljudi moji, ovo bukvalno neće biti dobro. Znači, neće biti dobro, tako da... Evo ga, zeleni ključ, to, brate, to. I sada opet moram da uradim ovo, ljudi moji, znači opet ovaj obi kao da uradim, ovako, sada moja preporuka za vas je da idete ovako, da radite ovako obi, znači idemo ovako, samo uza zid idete i to je to, znači samo uza zid, znači ovako i onda ćete 100% da pređete, znači samo uza zid idete. I to je to, okej, idemo ovamo, odlično, e tako. E sada, čekaj, a kako sada, šta sad trebam da radim? Ne, čekaj, trebam da idem ovde. Sada idem ovako, exit, ovde, da, evo ga. I sada board, evo ga. To, okej, ajde sad idemo ovamo. Evo ga, plavi ključ, super. Taj plavi ključ mi treba za onu sobu gore, gde je... bio zeleni ključ. Opet trebam da se vratim tamo i ja mislim da samim tim ja pobeđujem. Ne, ubio me miš, oh my god. Ljudi moji, izgleda ću sad morati sve iz početka da radim, oh my god, ne zezaj me. Ljudi moji, evo ga, uspio sam plavi ključ i da vidimo, okej, plavi ključ, dobro, i šta je sad ovo, aha, evo ga, posljednji sir, vrata su se otvorila, budi pažljiv, okej, znači sada su se otvorila vrata, sada ja moram da nađem ona vrata, a vrata sam pronašla ne znam koliko puta, vrata su tamo gde piše onaj, gde je pisalo ono kao 8 od 9, 1 od 9, to je tamo gde koliko ste imali sireva, ja moram da se vratim tamo, ljudi moji, kako da se vratim tamo, nemam pojma, znači bukvalno nemam pojma, o bože, nemam pojma gde ću sada idem, bože, nemam pojma, idemo samo pravo, znate kako kažu, u igrici uvek trebaš da ideš pravo i sada sam se vratio ovde, znači bukvalno sam išao okolo, dobro, bolje ići okolo nego da te šepa miše, zar ne, pa da, slažem se, da, ne, pacov, jurio je onu tamo klinku, bože, ljudi moji, lajkujte ovaj video, znači lajkujte ovaj video i poželite mi sreću i to je to, znači samo, Oh my god, penji se, okej, ljudi moji, spasili ste mi, izgleda ste lajkovali video pa ste me spasili, au, brate, gde je sad taj izlaz, brate, 100 puta sam prošao pored tog izlaza i sad ne mogu da ga nađem, idemo ovamo, okej, ovamo, dobro. Oh my god! Znači, on je svo vreme ovde kod mene, znači ja moram da sačekam da se skroz ništa ne čuje i onda još da sačekam, zato što on izgleda, ovaj miš izgleda čuje kako vi hodate, čujete? Znači,
Znači, kad čujem tako to, to znači da je on blizu i da ja moram da bežim ili nešto da radim, inače će da me rokne. Evo ga! Evo ga, 9 od 9, evo ga izlaz! Oh my god. Oh my god, završio si igricu. Oh my god, izlaz je bio tu odmah. Oh my god. Izbačen si iz igrice, završio si igricu. Uspio sam da režim igricu pacovčine. Tako da preporučujem svima da igraju ovog miša, to je pacovčinu, i da pozdravlja vas King Spacov, a mi se vidimo u sljedećem videu, kao i uvek, ljudi moji. Pozdrav!